Mi, srpski radikali, nepokolebljivi smo borci za bratstvo Rusa i Srba. Rusija nam je najveći saveznik, a Srbija ne sme da uđe u Evropsku uniju. Samo sa Rusijom zajedno možemo da obezbedimo ekonomski prosperitet naše Srbije i sačuvamo srpske zemlje. Mi nikada nećemo izdati našu rusku braću i zajedno s njima čuvat ćemo i slobodu našeg naroda. Glas za srpske radikale, glas za srpsko jedinstvo, za snagu našeg naroda. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka.